Gledanje vremenske prognoze omogućila vam je Razvojna banka Vojvodine. U ove vrele letnje dane vožnja Vespom može da bude idealno osveženje. Za sutra, ukoliko planirate da sednete na Vespu, neće biti moguće jer su najavljeni pljuskovi i nepogode. Ali zato u subotu u Beogradu se održava jedna manifestacija koja će imati sreće zbog lepog vremena. Ponovo očekujemo vruće i suvo vreme. Naime, reč je o okupljanju vespaša koji će od Makiša preko 25. maja kuće cveća doći do Avale i uživaće u vrelom letnjem danu na najbolji mogući način. U Srbiji veoma toplo, pre podne pretežno sunčano, posle podne promenljivo oblačno i nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom. Lokalno su moguće i nepogode praćene gradom i obilničano. S obzirom na to da smo najavili ponovo tropsko vreme, internacionalni Vespa skup u subotu Beo Vespa proći će u najboljem redu. To može biti jedan vid vašeg osveženja, a ukoliko Vespa ne bude način da se osvežite, sigurna sam da ćete pronaći neki drugi. Gledanje vremenske prognoze omogućila vam je Razvojna banka Vojvodine.